Kupe Pančo. E pa, re. Dobrodošli, welcome u Kupe Pančo. U Pančo. Kod Vuke. Kod Vuke. Da, da. I tu se bendovi sada svirat, razbiraš? Ti naučiš i da sviraš? I sega? Ja. A, doj tuka, aj, odi od tuka. Odi od tuka, kada ću se gore vidiš? Znači, Vlada. Galerija. Tuka je Šanko. To je staro. Ono tamo se sveze. Viš ti, kakav objekat je ovo? Tu ima dosta spotovi snimano. I ovaj je peti del. Ovaj je zasebno, gledaš. To je dobro, da ne vojete obmunicije. I ovo zatvore, vas. Treba dole. Ne bi vojete, druga jedinica. Šesti del. Četiri šanke, znači četiri zasebne jedinice. Ubao. Ne, ne da je ubao. Terasa. Pre ubao. Samo... Dobro, ne znam vas je vas. Ne, nema luđe. Gdje ima luđe, sedi ja tuka. Slavko tuka sedi i pije si kafe, ali nema luđe, sedi. On treba konobarki, ima marki, što te... Razbiraš? Rabotnici. Rabotnici i luđe će trošiti. I da su ljubušeno. Epa. Hajde tuka desno. Tuka desno. Polenka. Ovo je jedinstven noćni klub. Što je prijaven i legalno robot. Razviraš? Viš tuga galerija, tuga se zakupi nije, i od tuga se nije gledan. Ovdje se VIP loži. Drži ovo, da objasnam se. Drži kamer. Sve za moći. Tuga se loži.